Ja bih najprije čestito veliki uspeh vašem radiju. Znamo da je krenuo kao jedan mali radio i da je sad postao deo nacionalne mreže, tako da se sada i zovete Naksi Plus Radio. Od Plus Radio dobili smo samo jedan dodatak Naksi. Možda bi lepše bilo da to zvuči Maksi Plus Radio, ali to je već stvar dogovora vas i vaših saradnika. Lepo je imati jedan takav radio. Što mi kažemo, mi smatramo da smo mi mali grad, ali ja mislim da mi nismo mali grad, mi možda mali grad jesmo, smo veliki ljudi. Iz tog razloga je uvek dobro imati pravovremenu informaciju, blagovremenu informaciju i da ja to u sadašnje vreme najbitnije pravičnu informaciju. Svi mi znamo da je informacija najbitnija stvar u životu, u radu, u poslovanju svih. Ono što je jako korisno i jako lepo da, zahvaljujući se našoj saradnji, građani Pirota i Pirotskog okruga, a u zadnje vreme i građani Srbije, mogu dobiti sve relevantne informacije koje se tiču zdravlja i zdravstvene zaštite naših stanovnika. Tako da se nadam da ćemo saradnju nastaviti, da ćemo tu saradnju sa savremenim dostignućima i tehnikama osavremeniti, a da će Pirotska opšta bolnica nastaviti sa svojim radom, a sve u interesu naših građana, naših sugrađana i naših korisnika naših usluga.